Evo, sačekat ćemo malo samo da svi pristignu, pa ćemo zvanično krenuti sa webinarom. Polako dok nam se svi priključe. Da vam ovako poželim dobar dan. Dobrodošli na online konferenciju koju smo pripremili danas, koja nosi naziv Izazovi za lidere u kriznim situacijama i koja je na neki način organizovana da malo pokušamo eto, da podelimo jedni sa drugima neke iskustva, da malo pomognemo nekim ljudima koji su u teškim vremenima sada, pogotovo ako su u preduzetničkim vodama. Iz tog razloga smo i okupili ovako jednu ekipu ljudi koji su i u nekim različitim industrijama, od Mile koja je u proizvodnoj, Bojana koji je u IT-u, Andriju koji isto ima svoj preduzetnički posao koji je zasnovan na uslugama, pa da na osnovu eto i nekih njihovih iskustava čujemo kako se oni snalaze u ovim teškim vremenima, da vidimo šta svi oni rade, na koji način, da malo prodiskutujemo o svemu ovome, obzirom da sam i onako gledajući kroz samu grupu Ja serijal koju imamo, video da dosta ljudi je zabrinuto, da tu malo postoji panike i iz tog razloga eto, smatram da sve ovo danas, ovaj razgovor koji budemo imali, bi trebalo da pomogne i svima vama da malo možda trezvenije sagledate na sve ovo što nam se trenutno dešava. Pa ću ja evo za početak da predstavim sve današnje goste. Prvo damu, naravno, kao što red i nalaže, Mila Litvinjenko, vlasnica i direktorka Aure, kompanije koja je stvorila najpoznatiji kozmetički brend ovde kod nas. Zatim Bojan Leković, isto osnivač i direktor jednog od najpoznatijih brendova uopšte isto koji imamo Kupujem prodajem. I Andrija Gerić, bivši odbojkaški reprezentativac, olimpijski šampion i neko, kažem, ko je posle sportske karijere završio psihologiju, danas radi i sa sportistima i sa kompanijama. Pa ja ću evo ovako opet od dame da krenem. Mila, dobar dan, dobrodošla ovako na online konferenciju. I za početak, evo tebi pitanje, kako ste ti i tvoja kompanija najpre prvo reagovali na sve ovo što nam se dešava? Je li postojala kod vas uopšte neka onako priprema? Da li ste vidjeli da sve ovo dolazi? I kako ste se u ovim nekim prvim danima i nedeljama svega ovoga što nam se dešava prilagodili na celokupnu situaciju? Dobar dan, Đorđe, dobar dan svim učesnicima. Hvala ti za ovu inicijativu. Mislim da je korisna ne samo nama učesnicima, mislim da će biti svima korisna. Pitanje koje si mi postavio, na osnovu iskustva, mi smo imali već iskustva, pošto firma postoji preko 23 godine i sa ovakvim situacijama, ne ovakvim, sličnim bombardovanjem, na neki način smo se mi pripremili. Moram da kažem, već oko 9. 10. februara smo videli, gledajući šta se događa sa okruženjem, naši dobavljači su većinom iz Evrope, pogotovo 80% Italija, Francuska, i videli smo u kom pravcu bi to moglo da vodi. Što se tiče nekih priprema, znači znali smo da je sve stalo. Prvo smo pogledali koliki su nam lageri, kakve su zalihe, koliko ćemo moći da funkcionišemo kad ovo stane ili ako se bude nešto događalo. Govorim to u vremenu oko 10. 11. marta kada nismo mogli još da predvidimo šta će se u Srbiji događati i kako će stvari funkcionisati. Još jedna bitna stvar koju smo uradili, obratili smo se svim našim dobavljačima, kako outsourcing, znači tako i marketinške usluge. Rekli smo im, na primjer, kada je marketing u pitanju, da sve svoje aktivnosti zaustavljamo do daljnjega, znači svešćemo ih na minimum, odnosno zamrznućemo ih, ali da nećemo stati sa plaćanjem, nego smo pokušali da razgovaramo sa njima da to bude neki minimum. Naravno, znači treba
treba obezbediti i drugima da funkcionišu. Tako smo većinu ugovora, znači to outsourcing i naših troškova, gledali da smanjimo na minimum, a pozvali, znači poslali smo ponovno, znači i mailove svim našim dobavljačima i pružalacima usluga da pokušamo da zajedno ovo prevaziđemo tako da ćemo neke troškove podeliti, ne da stanu plaćanja podeliti i na minimum. Ono što je najbitnije, to je društvena odgovornost, stavili smo zdravlje zaposlenih iznad svega, pratimo uredbe vlade i tako se i ponašamo. Naravno, ne stojimo samo na ovome, straha možda je i bilo i ima, ali ja smatram da je moja uloga kao menadžera da motivišem ljude, da širim optimizam. To i zahvaljujući tebi krenula je ova Zoom aplikacija u Auri. Mi se okupljamo svakog dana, prevashodno ima dosta smeha na početku i na kraju, ali razgovaramo o trenutnoj situaciji i razgovaram o tome šta bi mogli, šta ćemo raditi, neka naše predviđanja kada sve ovo prođe. Vidimo da će sa evropskim tržištem to biti teško, da ćemo morati da se okrenemo eventualno nekim drugim dobavljačima. Znači, ne stojimo sa svojim radom i razmišljanjima, znači pripremamo se kada ova situacija stane. Okay. Znači, radimo od kuće. Ok. Bojane, evo, za početak i tebi, znači, slično pitanje, u stvari isto kao i Mili. Kako ste vi u vašoj firmi dočekali sve ovo što se dešava i kakva je trenutna situacija? Mm-hmm. Pozdrav svima. Ovo je trenutna situacija junačka. Alfej, prvo na tvoje pitanje, da li smo predvideli? Pa i nismo, da budem iskren. Ja se sećam, inače, za ljude koji ne znaju, ja živim već 20 godina u Holandiji i ja sad imam specifičnu, da ne kažem, jedinstvenu situaciju da pratim zbog posla, da kažem, krizu u obe zemlje. Meni je prvi put, da kažem, palo u oko da će nešto možda da se desi kada su Holanđani počeli da izveštavaju o tome da postoje, da kažem, ljudi koji su oboleli od neke čudne verzije gripa, odnosno od novog virusa, i da postoji rizik da to pređe u Evropu. I onda, naravno, to nisam pratio. Prošao je januar, prošao je i februar, mi smo negde krajem februara otišli na zimovanje. Umeđu vremenu se zbilja, da kažem, epidemija proširila na Evropu. Već, ja mislim da u Nemačkoj se desio prvi slučaj, u Italiji se dešavali slučajevi obolelih. Međutim, opet, ništa specijalno. Dok moja supruga koja radi u Deutsche Telekomu nije pokazala jedan interni komunike. Znači, firma je već imala njihova razrađen plan, šta ako. I to je, da kažem, bio prvi nama signal, to je recimo znači bilo krajem februara, znači ne toliko rano, prvi signal da mi treba da se spremimo za krizu. E sad, ono što je zgodno u našoj situaciji je što smo mi ceo život manje više spremni. Mislim na ceo naš poslovni život, na istorijat KP-a, mi smo pola, da kažem, naših života i proveli gerilski od kući. Tako da je ovo povratak u prošlost u suštini. Firma, ona je sad sa tri lokacije u suštini, ali svi smo od pre, znači, koliko sad ja sam izgubio osjećaj za dane zbog svega, znači od pre desetak dana svi smo od kući. Mm-hmm. Inače, prvo što mi je palo na pamet tada, kako će to se odraziti na ljude. Znači, to nam je na naše ljude. Prvo što smo počeli da motamo po glavi, nije mi palo na pamet, da budem iskren, kako će se to odraziti na naše poslovanje. O tome smo tek kasnije počeli da razmišljamo. Eto, to je, da kažem, ukratko kako nas je zadesilo. Ok. Andrija, tebi evo isto pitanje. Ti na neki način isto imaš onako specifičan uvid, obzirom da radiš i sa sportistima i sa biznisima, pa je to možda zanimljiva i tvoja perspektiva, čisto ukratko možda i što se ove sportske strane tiče, kako se odrazilo na sve to i uopšte kako se odrazilo na tvoj neki preduzetnički rad koji imaš.
Što se tiče mog, dobar dan svima, prvo, što se tiče mog preduzetničkog rada, u momentu kada su počeli da se otkazuju lige i prekidaju takmičenja, sportisti su na neki način utihnuli. I svi su mi se javili, rekli su otkazana me liga, zaustavljeno je i svi su imali tu neku, da kažem, neizvesnost. Moj rad uglavnom se sastoji od rada preko Skype-a i preko Zoom-a i preko ovih programa, tako da to nije mnogo narušeno i ja, ono što ja očekujem, pošto su ljudi uglavnom u karantinima, ja očekujem da će za nekih, pošto kod nas to traje jedno dve nedelje, za nekih nedelju dana će se sigurno početi javljati, zato što se tiče sportista nije lako da oni su navikli da treniraju svaki dan, imaju višak energije, navikli su na taj dopamin kojim se šprica i njima sigurno nije lako da sede kući i da u nekim kućnim uslovima pokušavaju da vežbaju. Sa druge strane, ja sarađujem kao deo HR-a u jednoj firmi koja se bavi energetskom elektronikom i tamo je, mi smo od pre dve nedelje prešli na ovaj rad od kuće. Taj posao tamo je takav da u principu mi smo taj remote work imali već razrađen i svi su već to koristili, tako da to nije doživelo neki veliki potres što se tiče same komunikacije i samog rada, ali tamo su isto ljudi bili opušteni na početku, jer ta firma trguje sa celim svetom i baš jedna ekipa se vratila iz Malezije, jedna ekipa se vratila iz Poljske. Ja kao HR sam imao, sam se šalio malo, pa pošto sam merio svima temperaturu, oni imaju neki fini termometar koji samo ovako uperite kao pištolj, pa sam se ja na početku malo igrao sa tim, tako da kažem, ali s druge strane nisam se samo igrao, nego sam teo malo da podignem svest kod zaposlenih da je ova korona nešto što će i nas zakačiti u nekom momentu. Ok, pre nego što postavim još jedno pitanje, čisto za sve koji nas prate, imate na samoj aplikaciji Q&A opciju, tako da ako budete želeli da postavite možda neko pitanje, slobodno to, pa ćemo mi negde u trenutku razgovora, kad bude bio prigodan moment, pokušati da svi gosti odgovore na ta vaša neka pitanja koja imate. Mila, reci mi sad, kad ovako govorimo, evo, obzirom da je i Andrija radi u nekoj IT kompaniji i da Bojanova kompanija je takođe u IT sektoru, ti si u jednoj onako specifičnoj, i recimo sad opet i oni imaju određenih izazova, mada se kao nekako podrazumeva da taj deo može da se radi od kuće. Kako izgleda to u jednoj proizvodnoj kompaniji, gde je tebi ogroman broj zaposlenih u stvari u fabrikama? Postoji li kod tebe i dalje proizvodnja i zanima me uopšte što se tiče nekih KPI-eva tvoje firme, kako to izgleda sve nakon ovih koliko već imamo od početka krize? Proizvodnja radila do pre nedelju dana. Izvinjavam se. Gledali smo da napunimo lagere. Magacini su puni. To je ono što smo mogli da uradimo. To je, znači, imamo robe za neka 3-4 meseca i stvarno nisam smatrala potrebnim da ljudi sede. Ima šta još da se radi, imamo nekih novih projekata i novih proizvoda koje spremamo, ali sada smatram da je najbitnija bezbednost ljudi i njihovo zdravlje i radnici su poslati kući. Znači, bilo je u proizvodnji, da ne kažem u Nišu, u centrali fabrike preko 70% ljudi, oni su svi poslati kućama. Postoji dežurna ekipa, to je ljudi koji rade u magacinu, znači svedra najmanju moguću meru. Njih dvojica je dežurno po 4 sata i to je sve, oni izdaju robu. Ono što je za mene, ja stvarno nisam razmišljala o prodaji uopšte ovo vreme, znači razmišljamo o posledicama i kako se organizovati, znači prodaje ima još uvek, znači to je naravno manje, što smo razgovarali, to je sada oko 25-30%, mi nemamo parametra da to poredimo sa nečim drugim, jednostavno to pratimo, pa nam to služi smenica neka za možda
za naredne mesece, zato što ovi veliki lanci i dalje rade, pošto su oni i drogerije prodaju i lekove, i eto, dogodi se da, da dođe do, do prodaje. Ukoliko bude, naravno, mi smo online prodaju započeli još pre nekoliko godina, to u Srbiji nije toliko razvijeno kada je branša kojom se ja bavim, znači žene više vole da dotaknu i da probaju, ali ova situacija će ih sigurno nagovoriti ukoliko budu imali potrebe da, da idu na online prodaju. Znači, i pripremljeni smo, znači pripremali smo se svih ovih 10 dana i svakodnevno, znači i menjamo odluke, znači za ovu situaciju. Još jednom napomenula bi, znači bili smo, pratili smo situaciju u Italiji, zato što nam je to glavni izvor sirovina, videli smo šta se tamo događa i onda kažem dnevno donosimo odluke, zavisno znači od odluka vlade i rukovodimo se prema tome. Ali opet kažem, na prvo mesto je da i moja uloga kao menadžera i vlasnika firme držati optimizam, davati znači prave informacije i gledati u budućnost. Okay. Bojane, slično pitanje i tebi. Koliko je sad celokupna ova situacija? Pretpostavljam da ste i vi ono pokušali da maksimalno rad koji imate da bude od kuće. Je li to poremetilo značajno ili ne neke procese unutar same kompanije? I kako recimo tvoja uloga u svemu tome izgleda? Ti jesi na neki način, zbog toga, kao što si već i rekao, živiš u Holandiji, neka tvoja komunikacija je, pretpostavljam, i bez korone izgledala da je tvoja komunikacija išla na ovaj neki način sa tvojim ljudima ovde u Srbiji. Kako to danas izgleda? I zanima mi isto tvoji KPI-evi od trenutka kad je sve ovo krenulo, kako oni izgledaju? Veselo. Pa čekaj prvo da se setim šta prvo da ti kažem. Znači, promjena naravno postoji kod nas. Mi, sem kad smo bili baš mali u početku prvih 5 godina i kad smo svi radili od kuće, od tog trenutka kad smo otvorili prve kancelarije, potpuno smo, da kažem, svoje radne procese upodobili, da kažem, radu iz kancelarije. Međutim, na svu sreću, mi smo bili na više lokacija, tako da smo faktički stalno praktikovali najbolju moguću praksu što se tiče online rada, čak i između sebe. Čak i ljudi, recimo unutar kancelarije, imaju običaj da sastanke imaju koristeći Skype, Hangout ili što god. Tako da u tom smislu, sem, da kažem, tog možda u neku ruku iznenađenja za ljude da ćemo odjednom sad svi preći da radimo od kuće, baš svi, to je recimo nas ukupno 25 sa 2 eksterna saradnika, nije dovelo do nekih velikih promjena za sada. Naravno, pratimo. Znači, vidjet ćemo, kriza je i vrlo interesantan period kad ti vidiš da si slab. I šta možeš zapravo, gde misliš da si slab, pa se plašiš, pa to izbjegavaš, pa onda otkriješ zapravo i da nisi slab možda, i da je to čak i blagotvorno. Tako da ćemo testirati taj rad od kuće, testirat ćemo puno stvari da vidimo da li to može i nakon krize. E sad, što se tiče naših KPI-eva, ima ih puno koje pratimo, naravno. Ključni su posete i oglasi. Oglasi s jedne strane pokazuju ono što zovemo supply push, koliko ljudi imaju potrebe da se u ovakvoj situaciji oglašavaju. S druge strane, posete pokazuju koliki je animo, koliko ljudi sad u ovakvim okolnostima imaju potrebe da traže neke stvari. I naravno, mi smo tu potpuno očekivano, da kažem, pretrpeli izvesan pad, to je negde 20%. To je pre svega zbog toga, ali očekivano, zbog toga što u ovakvim okolnostima ljudi ne mogu da se bave drugim stvarima sem da misle o, da kažem, golom preživljavanju. Naravno, nije dotle došlo, ali kad se kreira u medijima, da kažem, takva slika, što je donekli opravdano, znači neophodna je pozornost
onda će ljudi prirodno da krenu da se bave samo, da kažem, pitanjima vezano za zdravlje, konzumirat će informacije koje su manje više isključivo vezane za korona krizu. I tako da se nama desilo suprotno, da kažem, od onoga što se medijima dešava sada, oni imaju jako veliki skok, da kažem, saobraćaj, nama je u izvesnom smislu pao saobraćaj, međutim, krenuo je lagano se vraća, što je jako dobro, što pokazuje zapravo da svaki fenomen, kakav god da je, ima izvesni rok i ljudi se jednostavno prilagođavaju i jednostavno sada već oni traže, da kažem, izlaz iz te situacije. I naravno, listanje oglasa je jako, da kažem, opuštajuća stvar. Ljudi kreću, da kažem, da se leče terapijski u tom smislu. Da, da. Da, super. Ne znam, samo još jednu stvar da kažem. Znači, imamo i specifičnu situaciju. Mi smo kao platforma, da kažem, pre svega komunikaciona platforma, jer povezujemo ljude koji žele da, s jedne strane, jedni da prodaju ljude ili biznis, a s druge strane, oni koji žele da kupe ili imaju potrebe da kupe, da se nađu. I sad u ovakvoj situaciji ti imaš, da kažem, smanjenu potrebu za kupovinu, kao prvo. Kao drugo, imaš situaciju da ljudi, eto, mnogo više razmišljaju o zdravlju nego o bilo čemu drugom. Znači, više konzumiraju, da kažem, taj sadržaj. Znači, nam je sad tu, da kažem, bio izazov da sagledamo tu celu situaciju i u tom sagledavanju, naravno, morali smo da vidimo i naši partneri, da kažem, nezvanični šta rade, to su pre svega kurijerske službe. I onda smo odnedavno dobili informaciju, naravno, kao i većina naših korisnika, da recimo Post Express, koji je dominantan igrač u Srbiji što se tiče tržišta kurijerskih usluga, je prestao, obustavio rad. To je Poštin, da kažem, deo. Na svu sreću, sve ostale, da kažem, kurijerske službe su vrlo brzo pohitale da preuzmu, da kažem, taj deo potreba. I to se sada stabilizuje i zbog toga smo prilično sretni. Eto, to je recimo nešto što je u najvećoj meri obeležilo naš rad. Sumiram, znači, privremeni pad saobraćaja zato što se ljudi bavili, da kažem, zdravljem i to im konzumira pažnju. I činjenica da je, da kažem, tržište sada lagano, da kažem, očekujemo da će da se povrati, da bounsuje, uz naravno okolnosti da, recimo, jedna ključna kurijerska služba trenutno ne radi svoj posao, ali da druge, da kažem, vrlo brzo to preuzime. Drago mi baš što si podelio i konkretno u procentima koliko su recimo vaši KPI-evi otišli na dole, obzirom da nekako, ja mislim, većina ljudi ima pogrešnu sliku da sve ovo što se događa ne utiče na IT kompanije, jer smatraju, eto, oni mogu da rade od kuće, pa ih to ne remeti. A pa nije stvari... tako. Evo samo da dam primer. Znači, evo recimo u svetu velikih IT kompanija, naravno pitanje sad šta je IT sve. Znači, mi smo dobrim delom IT kompanija, ali dobrim delom smo i jedna, da kažem, velika platforma gde se dešava online trgovina, u suštini zbog veličine online trgovinska kičma Srbije. I nemoguće da nešto u društvu prođe ili da se desi, a da nema faktički posljedica po nas. Znači, mi smo svojevrsno ogledalo društvo. Ali ako gledaš IT kompanije, pa sad u ovoj krizi spektar njihov, recimo od Netflixa na jednoj strani, koji je jako zgodan u ovo vreme, pa do booking.com-a na drugoj strani, koji je nadrljao, rekli bi, ovo vreme. Da. Znači, postoji vrlo različit impakt na različite IT kompanije. Tako da nisu ni sve imune. Ono što po meni jeste jako bitno jeste da te kompanije jesu vrlo agilne i da jesu žilave, rezilijentne. A to će naravno vreme pokazati. Vidjet ćemo. U svakom slučaju, ja sam pozitivan. Ok, Andrija, sad smo čuli i Mila i Bojan spominju taj neki pozitivizam i optimizam. Veliki broj ljudi onako u ovoj situaciji ima ozbiljan izazov i sa psihološke te neke strane da sve ovo prebrodi i pregura. Šta su neke stvari
koje bi mogle da nam pomognu u ovakvim trenucima da ipak ne odemo u totalno jednu krajnost onako pesimizma i nekog defetizma? Pa sigurno da ljudi zavise od toga koje informacije dobijaju, a pogotovo u Srbiji mediji ono što plasiraju je sve neke tako neke strašne stvari. Koliko ljudi obolelo, bit će sajam ovam na sajmu, ovamo na sajmu, onamo i tako. Oni to rade da bi uneli strah. Strah je opravdano uneti zato što pokazale su zemlje poput Italije i Španije gde su ljudi bili mnogo opušteni i nastavili da žive nekim normalnim životom. To je dovelo do ogromnog broja zaraženih i njihov zdravstveni sistem u stvari se urušio. Ali ono što su neke preporuke psihologa u ovim vremenima je da vesti prvo treba da se gledaju samo dva puta dnevno, jer ništa vi ne ste propustiti više od dva puta. A ostalo vreme treba da se posveti nekim drugim stvarima. U stvari vi vaš mozak zaposlite da se bavi nečim drugim. E sad, u zavisnosti od toga čime se bavite i kakve su vam preferencije, sigurno je preporuka da radite nešto na sebi. Imate masu sad ovih otvorenih kurseva i sve te velike platforme su otvorile besplatno kurseve što se tiče jezika, što se tiče nekog usavršavanja, što se tiče nekog znanja, to je sa jedne strane. A sa druge strane, veliki izazov je po meni upravo to bistovanje na jednom malom prostoru, pošto vi kao porodica ste primorani da budete u stanu zatvoreni. I jako je tu korisno izdvojiti se i napraviti neki dogovor u krugu porodice koliko vremena svako ima pravo da se osami i da bude sam. Zato što ova zatvorenost i karantin, dugoročno bar u Srbiji, u Holandiji, mislim da to nije tako, će imati dugoročne posledice ako gledamo na psihosocijalni život upravo tih ljudi koji su zatvoreni. Ali što se tiče kompanije, ako pričamo o tome, ono što je tu važno i u nekim pripremama za ovaj razgovor je vi imate tu neke tri strane. Imate jednu stranu zaposlenih koji su prvobitno veoma zabrinuti za sebe i za svoje zdravlje, a sa druge strane zabrinuti su za svoj status i da li će dobiti platu. Onda imate vlasnike firme, koje ste vas troje i ja kao četvrti, koji su zabrinuti šta će biti, da li će preživjeti moja firma, toliko sam ovo pravio, sad šta, kako se prilagoditi. I imate sa treće strane konzumente koji diktiraju stvari, koji su sada u strahu, ne kupuje se ništa, kupuje se samo hemija i ovo za zdravlje, ali kao što je Bojan rekao, ljudi će se prilagoditi i počeće to da funkcioniše. Ono što isto jako važno da se naglasi je da ova korona nije atomski napad i radioaktivno bombardovanje koje će trajati hiljadama godina. Ako se budemo pridržavali mera, ovo će biti kraj. Znači, imaće neki tok koji će trajati dva meseca, tri meseca, ali u jednom momentu će stati. E sada, kada stane, i ja bih volao to da pitam i tebe i tvoje druge goste, šta će se onda desiti, šta će država onda da uradi? Očigledno da država mora da pomogne privredi da opet pokrene stvari. Okay. Pa evo, Mila, ti si se malo pre i dotakla toga i rekla da vi već unutar kompanije razmišljate šta posle. Kakva su neka tvoja očekivanja nakon, ovako kao što je Andrija rekao, kad sve ovo prođe? Šta ti vidiš, recimo, kao svet nakon korone? Moram ti priznati, znači, vrlo teško pitanje. Ne mogu još da sagledam, pogotovo gledajući zemlje s kojima mi najviše sarađujemo, a koje su najviše i pogođene sa koronom, njihove fabrike. Nešto stoje, to njihovo stajanje znači da će biti kašljenje u isporuci pa barem jedno 2-3 meseca. Znači, sve ono mi godinu planiramo unapred. Znači, već u novembru je bila isplanirana u Auri 2020. godina, bukvalno imali smo datume kada šta od ovih proizvoda lansiramo. Znači, to se sada sve pomera i mi sada gledamo na neke druge izvore, neke druge zemlje koje su manje pogođene ili koje se polako oporavljaju da uspostavimo saradnju sa njima i ono što je bitno u poslovanju, što sam ja naučila kroz iskustvo, uvek imati paralelno rešenje. Naravno, ja očekujem i da država izađe sa planom mera koje najavljuje za mala i srednja
preduzeća i da vidimo kakve bi, gde bi mi tu mogli da se prorađemo i jednostavno šta koristiti i šta će predložiti. Naravno, odmah sada mogu da kažem da bi to bilo, znači, da se porezi na doprinose, znači smanje porez na doprinose, to bi značilo da ljudi duže primaju platu. Mi ni u jednom trenutku, ja nisam pomislila nikakvo otpuštanje radnika, prvo tu su ljudi koji su sa mnom od početka, mi smo tim i izaćemo iz svega ovoga kao tim. Nema odlaska ljudi, ali bi nam značajno meri pomoglo ukoliko bi ljudima mogli da isplaćujemo, znači, pune plate. Naravno, ukoliko nema prodaje, to će se smanjivati i smanjivati, a i sami znate kada imate 115 zaposlenih koliki su troškovi prema državi. Mm-hmm. Bojane, ti si danas, ja mislim, baš izašao, je li tako, u Nedeljniku tvoj tekst, onako optimističan, spasa nam ima, propasti nećemo. Zanima me sad, kad sagledavaš ovu celokupnu situaciju koja se desila i razmišljaš o tome, recimo, šta će i kako će tvoja kompanija reagovati na svet nakon korone, obzirom i da se znamo ovako dosta dobro lično i znam koliko si analitičan i da imaš fenomenalnu osobinu strateškog razmišljanja i inženjer si na sve to, tako da to neka onako kombinacija. Šta su neki aspekti koje sagledavaš i na osnovu kojih se trudiš da dođeš do neke slike gde i kako će svet izgledati nakon svega ovoga i kako vi kao organizacija reagujete onda na to? Da. Znaš kako je to? Opet moram da počnem sa pričom kako se nama zapravo to sve izdešavalo u zadnjih nekoliko nedelja. Znači, od one prve spoznaje dobio sam silnu potrebu da razumem šta se zapravo dešava. I jednom kad ti shvatiš zapravo okolnosti i kad razumeš, da kažem, težinu situacije, ti možeš onda i da napraviš neki plan. I to smo mi uradili, znači, odmah prvog dana kad smo rekli svi radimo od kuće, ja sam kolegama iz management tima poslao, da kažem, plan kriznih mera. To je u neku ruku i slično ovom što je Mila rekla. Recimo, i mi smo prilično stopirali sve marketing aktivnosti koje smo imali. I odlučili smo, naravno, prodaja, nema nikakvog smisla raditi prodaju sad u ovom, da kažem, periodu. Prodaja je dobila potpuno drugu ulogu sada, oni imaju za cilj da pomognu zapravo. A što se tiče razvoja, na svu sreću, kriza, ako su ljudi zdravi, a mi možemo da radimo od kuće, evo sad mislim da to ide ipak kako treba, onda kriza je sasvim, da kažem, neću reći prihvatljiva, ali nema, da kažem, tu nekih izazova i nekih problema. E sad, ja sam, da kažem, sagledavao malo situaciju i šire, znači ne samo Srbija, nego i Holandija, i kakvog toga efekta može da ima na ekonomiju. I onda sam došao do nekih uvida. Naravno, ja nisam ekonomista, se razumem, znači, niti se razumem nešto u financiji, ali otprilike svuda ima neki common sense. Znači, ovo što je Andrija rekao, prvo, ova kriza je vrlo ograničena trajna. Za razliku od pravih ekonomskih kriza koje krenu, da kažem, iz ekonomskih razloga, znači negde nešto pukne, nešto je bilo jako loše, krilo se da je bilo loše, pa se to, da kažem, principu spojenih sudova prelije na jako puno industrija. Znači, ovde imamo jednu, maltene, vanzemaljsku činjenicu. Nije vanzemaljska, nego virusna činjenica. Znači, desila nam se epidemija koja je sad presekla poslovni život, manje više. To je neophodno da bi se spasili ljudski životi. I onog trenutka kada ona bude prošla, a sve epidemije, istorija je pokazala, traju vrlo ograničeno, očekujem vrlo nagli, brzi ekonomski oporavak. Znači, u ovom periodu od, recimo, ne znam, još desetak nedelja, ajde sad da gledam u staklenu kuglu, imaće puno biznisa, imaće problem likvidnosti.
Znači, pogotovo oni koji prilično zavise od socijalnih kontakata. Znači, to je osnovni, da kažem, element funkcionisanja privrede. Znači, sve se manje više zasniva na socijalnim kontaktima. E, ako se oni gase, onda se posljedično gasi privreda. Međutim, onog trenutka kad se te stege budu otpustile, jer se procenilo da je epidemija protutnjala, vrlo brzo će se izgraditi sve. Međutim, oni koji su zapali u krizu likvidnosti u tom periodu, njima će država morati da pomogne. Znači, to nije po meni pitanje hoćeš, nećeš, ja bih rekao moraš, zato što ne možeš da pustiš da ti krava crkne, neće biti mleka posle. Kako sad za Srbiju, tako i za Holandiju, oni su vrlo brzo, naravno, obelodanili mere da bi sprečili paniku i na berzi i uopšte u poslovnom svetu. Ministar financija Holandije obelodanio paket u trenutku dok još uvijek nije imao proračun čak koliki će on ukupno biti, pa je rekao hrabro između 10 i 20 milijardi evra, vrlo brzo, što mislim da je bilo jako dobro. I recimo jedna od mera je bila pokriće u iznosu 90% plate zaposlenog, onog zaposlenog koji zbog prilika mora da sedi kući, nije mogu da radi, nije mogu da bude produktivan. Pod uslovom da firma ne da otkaz. A ja lično mislim u ovo krizno vreme niko ne bi smeo da da otkaz. Znači, ovo je pre svega vreme solidarnosti gde ti kao lider trebaš da u suštini zaštitiš ljudi. Ako je to, sad lako je meni možda pričati, ali treba se potruditi ako je to moguće, znači iz petnih žila, zaštititi ljude jer će ovo definitivno proći i nakon toga očekujem nagli opomenu. Ja mislim, eto, i Milo je to, taj neki optimizam i ulogu lidera uopšte, značaj lidera u ovoj ovakvoj krizi, da tek treba da dođe, ono što kažu, dobro je lako dobar biti, da liderska uloga u ovakvim situacijama je jako značajna i jako je značajno da lideri kao takvi ostanu pozitivni. Sad, Andrija, recimo, zanima me šta je to iz tvog ugla sad ako govorimo psihološkog, što bi svako od lidera mogao da uradi da pomogne sebi, koliko nam je važna komunikacija uopšte sa ljudima, da ovo što je Bojan rekao i Milo što je spominalo svakako i što ja isto lično smatram da je jako važno sačuvati naše ljude u ovom trenutku, razgovarati sa njima, doći zajednički do nekih rešenja, koliko je to značajno i za lidere i uopšte za te ljude koji bi na neki način trebalo da ipak osete kakav takav spokoj, ako ga je moguće uopšte ostvariti u ovom nekom trenutku. Pa, prva stvar, mislim da lideri svakako treba da budu prisutni, možda ne fizički, ali kroz te sastanke, kao što je Mila rekla, da oni imaju svaki dan, znači preko neke platforme, sastanke i da budu tu, jer to je jedna stvar. Drugo, taj koji je lider, on mora da bude smiren i da bar izgleda da zna šta radi. Možda to i nije ni istina, možda on ne zna šta radi, ali mora bar da izgleda da zna šta radi. Zato što je on ljudima uzor. Ako taj lider krene da paniči i krene da glumata, ljudi će to osetiti. I onda mu neće verovati. Sa druge strane, vremena krize su vremena kada ti u stvari pokazuješ svoje pravo lice. Ako si ti firma koja tvrdiš ja brinem za svoje zaposlene, to treba da pokažeš kada je kriza. Ova kriza na kraju šta će izvući, ili će firma opstati ili neće opstati, ali ako ne opstane, neće niko opstati u firmi. I mislim da je jako važno da lideri budu otvoreni, da otvoreno kažu kakva je situacija. Jer ljudi jesu u bazi solidarni. Ako vi kažete, situacija je takva da primanja ćemo morati malo da smanjimo, ljudi strpite se, radimo o tome, niko neće dobiti otkaz, to je jedan način priče. A sa druge strane, ako vi krenete da paničite i kažete propašće firma, šta ćemo sad, to je potpuno drugu sliku stvara kod tog zaposlenog. Jer, kao što smo rekli, ova kriza će proći i onda kada prođe kriza, šta će onda biti? Hoćete ti ljudi ostati sa vama ili će otići? Jer ovo je moment kada se u stvari te veze najjače stvaraju. Kako ka vašim zaposlenima, tako isto i ka klijentima. Jer ti ako
danas klijentu nekom izađeš u susret malo, on će to zapamtiti. Jer pomogu si mu kad je bilo teško. I mislim, kako to svi kažu, kriza su momenti s jedne strane kad je strašno, ali s druge strane to je mogućnost da vi proširite svoje tržište, proširite svoju, da kažem, krug klijenata i da se drugačije pozicionirate. Jer ova kriza će firme koje nisu dobro napravljene i gde su stvari su jako labilne, te firme će vjerojatno neće preživjeti, a dobre firme će preživjeti i biti još jače. Tako je bar u teoriji. Ja znam da je lako pričati u teoriji, a nije lako pričati, nije lako u realnosti, ali činjenica jeste da je ovo moment gde lideri moraju da preuzmu odgovornost i da podele situaciju sa svojim zaposlenima i da zajedno dođu do rješenja. Možda će neki zaposleni biti pametniji. Ono što je veliki problem je kada je firma mali, kada lider misli da je on najpametniji i on donosi odluke bez ikakve neke konsultacije. Zato je važno igrati otvoreni karakter, kao ponavljam, ljudi su solidarni, to će razumeti, bar ja tako mislim. Ok. Miloš, šta je tebi, recimo, kako tvoja dnevna rutina danas izgleda? Šta je to što je tebi fokus sad u toku dana? Prvo, slušala sam pažljivo Andriju i apsolutno se slažem sa svim što on rekao. Ja krizu vidim kao mogućnost da budete još bolji i da ljudi vide ko stoji na čelu firme. A tu ne mislim samo na sebe i na menadžere. Ono što, pre nego što kažem kakva mi je rutina, kazat ću da ti naši sastanci su, gledamo da veoma su veseli, mi se i družimo, tu se uključuju i porodice, to izgleda onako simpatično, ali ono što je veoma bitno, to je jedno transparentno poslovanje. Svi moji ljudi iz menadžmenta znaju sve informacije, zna se kolika je prodaje, koliko ima novca na računu, koliko ima sirovina, repromaterijala, tako da ništa ne može da bude iznenađenje. Mi smo se i na početku dogovorili, radit ćemo ovako, koliko ima, delit ćemo. Tako da panike, mislim da u celoj firmi, ne govorim samo u menadžmentu, menadžer ima zadatak da to prenese na ostali deo zaposlenih. Znači, tako da mislim da tu panike nema. Ja smatram da je moja uloga, mi smo preživjeli, ne mogu da kažem, sličnu situaciju, Aura je preživjela bombardovanje pre mnogo godina i prošli smo kroz to bez ikakvih otpuštanja. Koliko je bilo, naravno, nije funkcionisala proizvodnja, bilo je nečega na lageru. Ja sam lično samo po Srbiji, interesantno je to malo da su se farbe prodavale za vreme bombardovanja. Interesantan je i taj fenomen žena koje u najtežim momentima, znači, žele da izgledaju dobro. Farba je interesantna i ono što još potiče iz Francuskog drugog svjetskog rata, znači, žena voli da ima ruž na ustima, pogotovo crveni ruž. Znači, to je daje neku sigurnost, veru i snagu. Tako da žene ni u najtežim momentima ne odustaju od šminke. Znači, iskustvo sa kriznim situacijama imamo, ovo je naravno nešto novo, ono što je moj glavni zadatak, nikakav strah, znači jedno otvoreni razgovori, znači ja nemam nikakve, nisam ja tako je samo da ne kažem deli pamet, ja slušam sve svoje saradnike, znači više glava bolje razmišlja i mislim da je tako najbolje. Znači, ne može da se dogodi iznenađenje. Oni u svakom trenutku znaju kako mi radimo i kako stojimo. Kako izgleda dnevna rutina? Moram da kažem, znači, mi u toku prethodnog dana, uvek kažemo ono posle vesti, kada budu vesti, dogovorimo se da se ujutru čujemo. Ne mora to da bude ceo management, tu može da bude dvoje, troje nas, a onda recimo u toku dana se uključi nas osmoro, devetoro i razgovaramo o tekućem danu, šta i kako i naravno mi, i mislim da je to dobro, mi se ponašamo u nekih 15-20 minuta, mi smo već recimo 2 meseca, 3 meseca ispred i razgovaramo o proizvodima i o tome šta ćemo dalje raditi. Mislim da je veoma bitno za psihu ljudi, znači nema, ako pominjemo
trenutno u pandemiju, znači govorimo samo da li se svi čuvaju, da li se ponašaju kako treba, znači dalje se o tome ne razgovara, uopšte ne idemo na te viceve o korone i tako dalje, gledamo znači da budemo veseli. Ja koristim ovo vreme da radim na sebi, dosta čitam, bavim se razno raznim stvarima, bavim se i sportom u kući, kuvam, spremam i moram da priznam da ja to prenosim i na društvene mreže, znači to nije nešto što ja mislim da na taj način opet dajem neki svoj društveni doprinos da pokažem da može da se radi, odnosno i svi mi tako radimo. Naš marketing je in-house. Kada sam pomenula rad sa marketinškom oglašavanjem, znači to su naše oglašavanja po raznim časopisima i nekim društvenim mrežama, to smo zaustavili, ali naš in-house marketing nismo. Znači, ali on nije fokusiran na naše proizvode, trudimo se da širimo neku lepu energiju, da dajemo ljudima neke nove sadržaje i evo to smo juče baš na sastanku razgovarali o tome šta bi mogli preko društvenih mreža da je pustimo više onako edukativnog karaktera. Naravno tu postoje i postavi naših korisnica koje mi objavljujemo, ali eto, znači gledamo da se održi jedan onako pozitivan duh i ja mislim da su moji zaposleni sigurni da nemaju bojazni. I to je moja uloga kao menadžera. Ok. Bojana, imamo pitanje ovde, Bojana Ivanović je postavila. Kada pobedimo virus, koliko će biti potrebno vremena da se vrati sve na staro i kada krenuti sa reklamiranjem? Šta je tvoja neka procena? Da budem iskren, ne znam ja tačno kada će se vratiti, ali imam nadu. Ja sam prilično optimističan. Ja mislim da će situacija vrlo brzo nakon prestanka epidemije da se stabiliše, zato što će ona krenuti na bolje i pre nego što stane epidemija. Znači, mi ćemo u datom trenutku početi da dobijemo pozitivne signale. To su obično brojke. E, to je, da kažem sad, problem. Kaže Andrija, treba vesti i gledati dva puta dnevno, ja nažalost moram češće da ih gledam, da bih hvatao te pozitivne signale, da bi na osnovu njih mogao da procenim sada kada će to zbilje da se desi. Zato što jednom kad krene, da kažem, da bude na bolje, sve na bolje, onda kreće taj, da kažem, oporavak i onda je jako zgodno uloviti taj, da kažem, voz oporavka. To je kao kad, recimo, vozite auto, pa ste došli negde na nizbrdicu, pa padate, idete niz nizbrdicu, hvatate ubrzanje da bi se popeli posle. Tako. Tako da ja mislim da sa prvim pozitivnim signalima, da će oporavak tad već da krene, vidjet ćete, i on će biti po meni definitivan relativno brzo nakon da kažem, prestanka epidemije. E sad, naravno, ja opet nisam ekonomista, ne mogu tačno da kažem kada, ali uz pomoć države, odnosno država, to može da bude zbilja jako brzo. I da čak bude, da kažem, jedan malo veći rast nego što smo se nadali očekivali. Istina, evo baš sam jutros čuo na vestima, procena za ekonomiju u Holandiji je sada u najboljem slučaju minus 1,7%, znači to je recesija, a u najgorem slučaju minus 7%. To je puno. Znači, za Holandiju je to užasno puno. Da, da. Sasvim slučajno znam, one godine kad smo imali bombardovanje, 99. godine kad smo bili pod sankcijama, naš društveni proizvod je pao za preko 25%. Znači, to je apsolutni svetski bottom. Da, da, da. Ali i opstali smo. Znači, kao društvo smo opstali i nakon toga je krenuo, da kažem, jako brzi oporavak. Znači, te brojke ne treba da plaše. To je posljedica ovoga što se sada dešava. Znači, a ono što je nama bitno, znači kad se ovo bude završilo, koliko će brzo da ide, po meni iće vrlo brzo, zato što još jednom ovo nije kriza, da kažem, koja je inicirana iznutra, odnosno ekonomski, ovo je spolja nametnuta ili vanzemaljska kriza, koja će onog trenutka kad nestanu ti vanzemaljci, odnosno virusi,
da potpuno izgubi, da kažem, svoju snagu, odnosno potpuno će se oporaviti. To je, eto, moja, da kažem. Pa, generalno neka procena, ono što sam gledao, ja mislim da EBRD isto pravio neke procene i to da bi ekonomija onako, to bi trebalo sve sada izgleda kao onako slovo V latinično, nagli pad, pa onda isto tako i nagli rast. E sad, samo da te nadovežem, jedno pitanje isto koje je međuvremenu pristiglo, a nadovezuje se na ovaj marketing, koji je prethodno pitanje bilo kada krenuti sa marketingom. Jelena Ušljebrka je pitala zašto bi sada prekinuli sa marketingom kad svi sede za uređajima od 5 popodne jer nemaju gde. Pa vrlo prosto, zato što je marketing, zavisno od kompanije, priličan trošak. I ako vi imate problem prihoda, vi onda ste, da kažem, u krizi likvidnosti. I tu krizu likvidnosti ne želite da produbljujete ekstra troškovima. Znači, vrlo logično. Onaj ko može, on će verovatno razmotriti tu situaciju. Znači, to je sad individualno, kako će ko da se postavi, jel? Ok. Andrija, jedno pitanje za tebe koje onako ima malo veze, ajde, i sa HR-om uopšte. Ja mislim da se kroz ovu krizu onako na neki veliki ispit stavljaju i neke vrednosti, misija, vizija, uopšte neka kompanijska kultura koja tu postoji. Koliko su te neke stvari značajne, pogotovo u ovakvim vremenima, obzirom da ovde ja mislim da većinski i dalje veliki broj kompanija nema to jasno definisano i smatraju to onako za neke američke fore. Koliko su te stvari sada važne u ovakvim vremenima? U teoriji to bi trebalo da bude nešto što ti pokazuje pravac te vrednosti, misije i vizije, ali upravo u ovom vremenu krize se pokazuje da li se ti toga držiš ili je to samo deklarativno tamo nešto na zidu, obično je na zidu nešto šareno. I ono što bi isto ja dao jednu konkretnu preporuku za lidere, pošto je ovo je webinar za lidere u kriznim situacijama, da više koriste sada neke grafike, da koriste boje i da koriste ovaj vizuelni prikaz. Jer kada su ljudi pod stresom i kada su opterećeni, oni jezički deo da obrade u svojoj glavi im je mnogo teže. A kada oni vide neku sliku, na primjer kao što ti rekao, očekuje se da će biti V curve, ono, i da će Q2 biti veoma loša, ali posle Q3, Q4 će biti super, da to i prikažu grafički. I sve što imaju da prikazuju grafički, jer onda ljudi mnogo bolje razumeju poruku. To je jednostavno zbog toga, zato što nam mozak tako radi kada smo mi pod stresom. Jer činjenica jeste da su danas zaposleni i svi smo mi pod nekom vrstom stresa i nekom vrstom traume. I lider je taj neko koji treba to na neki način malo da olabavi, da ti kaže, bit će dobro, izdrži sad, bit će posla, ok. Da se vratim na te vrednosti i na misiju. Naravno, vrednosti treba da ostanu iste, možda sada neka kratkoročna misija treba možda malo da se promeni i možda neki biznisi mogu malo da se preorijentišu, kao što je rekao Bojan, ne radi neki od kurira, ok, onda ćemo se preorijentisati na nekog drugog. Zato što ja ponavljam, u vremenima krize ljudi se pokazuju i firme se pokazuju kakvi zaista jesu i ljudi pokazuju svoje pravo lice. Ono što je moja poruka ovim učesnicima je sad pokažite vaše ono pravo dobro lice, jer po tome će vam posle će vas ljudi zapamtiti. Okay. Da, ali ovde, pazi, ja bi trebalo da dodam tu jednu stvar. Znači, ovo je pravo vreme možda i za štelovanje te vizije. Jer ova kriza će doneti nešto i pozitivno, kao i svaka kriza. Dovešće do masovne edukacije ljudi što se tiče korišćenja, recimo, online tehnologije. Znači, desit će se jedan izuzetan digitalni zamajac. Ubrzat će se mnoge stvari koje su kod nas ili bile jako spore, ili čak tapkale u mestu. Evo, recimo, zadivljujuće da je vlada Srbije uspela da bukvalno u roku od par dana podigne platformu za učenje. Znači, kad bi se to desilo da nije bilo krize? Da, da. Kada bi ljudi krenuli sad da masovno razmišljaju o poručivanju online? Kada bi ljudi sad počeli
Kada bi ljudi inače počeli da razmišljaju da svoj biznis guraju i preko interneta, da nije došlo do, da kažemo, ove krize. Tako da, puno će vrlo interesantnih ideja da se rodi. Ljudi će videti da ono što je možda bila opasnost ili slabost, ni najmanje nije opasnost, odnosno slabost, nego da možda bude prilika za, da kažem, rast i jakost. I mislim da će ovaj, upravo to da vodi novi rast odmah nakon krize. Mm-hmm. Ok, Mila, pitanje za tebe od Gorana Babića. Da li ste našli adekvatan posao koji radnici koji rade u proizvodnji mogu da rade od kuće ili oni trenutno ne rade? Oni trenutno ne rade. Ja moram prvo da vam kažem, znači Aura posluje po GMP standardu, znači to je standard koji važi u farmaceutskoj industriji. Znači oni isključivo u takvim sternim uslovima mogu da rade. Ništa od kuće ne može da se radi. Znači Aura na proizvodnju, s obzirom su svi proizvodi registrovani u Briselu, znači postoji agencija koja garantuje za nas da je svaki proizvod proizveden po GMP standardu. Znači oni ne mogu van kuća ništa da rade kada je u pitanju naša delatnost. Znači, to se kosi sa pravilima firme i ne bi smeli s obzirom na registraciju, znači, koju naši proizvodi imaju u Briselu da bi mogli dalje da se izvoze. Ok. Bojane, pitanje za tebe od Miloša Milovanovića. U trenutnoj firmi u Holandiji, pretpostavljam da on ima firmu u Holandiji ili radi za istu, rad od kuće imao za posledicu rast produktivnosti u development timu u ovom kratkom roku, da li u KP primećuješ slične trendove? Za nas još uvijek kratko, ne mogu da kažem. Mi se razlikujemo od velike većine IT firmi zato što, da kažem, naš IT development je interno orijentisan, ne eksterno. I to ima za posljedicu, recimo, da mi nemamo registraciju vremena, kao što velika većina IT firmi ima, jer na osnovu te registracije vremena ide fakturisanje klijentu spolja. Tako da u tom smislu, da kažem, mi smo potpuno prepušteni, da kažem, veri koju imamo u naše ljude da će oni kod kuće raditi efikasno ili čak možda i bolje nego što su radili unutar firme, jer jednostavno ne teramo nikog da upisuje svoje radno vreme na kraju. Znači, ja sad verujem da je to prilično ok, suviše kratko da bi mogao da kažem, zbilja je to, da kažem, toliko bilo bolje, da. Ne mogu sad da kažem još. Okay. Andrija, neki savet, Sanja Vučković je postavila pitanje, neki savet kako se postaviti prema uspaničenim zaposlenim kolegama koji su na drugom kraju sveta? Pa sigurno i prvo smiriti, zato je HR, nije samo funkcija HR-a da prenosi šta su rekli management i sve, nego HR sad treba da se pokaže, oni su u stvari ljudi koji treba da se bave zaposlenima. Naprimjer, ja u ovoj firmi koja radim, jedan od dela mog posla je da ja svaki jutro popričam sa svima njima, da li preko Skype-a pošaljem im poruku ili nešto, pitam kako si, šta si i sve, i da im se obratim na tom, da kažem, ljudskom nivou, jer ne treba zaboraviti, ja to uvijek pričam za sportista, ali to važi da zaposleni. Zaposleni su prvo ljudi, pa su onda zaposleni. Uh-huh. I ti sa njima, ako pričaš kao čovjek sa čovjekom, onda dobijaš skroz neki drugi input i dobijaš drugu stvar od njih. I kao što je Bojan rekao, ovo nije vreme kontrole i da ti sad treba da stiskaš sve svoje zaposlene, da kažeš, nisi mi ovo isporučio, rekao si, radiš više, gledao sam ti koliko si se logovao, jer to je samo još jedan dodatni stres. Jer u ovom vremenu ljude treba opustiti i ka ljudima treba prići kao prema ljudskom biću, a onda će oni to znati da vrate kada kriza prođe i kada firme krenu da rade i kad krenu da se zarađuje novac i da budu likvidni svi ti vaši ekonomski izrazi, onda će oni to vratiti. Jer ovo nije moment da stiskaš ljude, ovo je moment da ih maziš. Zato mazite svoje ljude sad. Ok. Mila, Goran se nadovezao na ovaj prethodni odgovor koji si dala. Mislio je više ne na proizvodnju, nego da li oni možda rade neke druge stvari, tvoji radnici iz proizvodnje koji su sada kućama. Da li možda kreiraju neki sadržaj, da možda ispričaju svoja iskustva o kompaniji, proizvodnji ili tako neke stvari. Znači, mislio je ne konkretno da li oni sad neku proizvodnju od kuće mogu da rade, nego više, eto, da li
uopšte imaju bilo kakve obaveze ili su jednostavno onako bez ikakvih obaveza? Ja moram pre svega da kažem iskustvo pre za vreme bombardovanja. Oni nisu imali obavezu da dolazi, fabrika se nalazi u Nišu. Juče sam baš Bojanu pričala na najgorom mestu kada je bombardovanje bilo u pitanju, znači pored aerodroma, pored kasarne i pored rezervara sa gorivom. Ti ljudi, ja nisam mogla da isprečim, znači oni su dolazili su na posao, dolazili su da očistimo zajedno ono staklo. Oni su, ja mogu da kažem, nemaju direktno, im niko nije zadao neke obaveze, ali oni su deo firme. Ja firmu doživljam kao veliku familiju i mi se stvarno tako, tako i funkcionišemo između sebe. Znači, uvek smo svi na vezi, imaju neke predloge šta bi mogli da urade, oni nude neke svoje usluge šta bi mogli da urade, tako da uslovno rečeno oni jesu bez obaveza, ali se tako ne ponašaju. Oni su u firmi maltene stalno, da ne kažem, svi znaju, znači da u toku radnog vremena oni su na raspolaganju stalno. Ja moram da kažem, ne samo u ovim situacijama, ja svoje zaposlene ne zovem posle radnog vremena. Ako se čujemo, čujemo se više da se šalimo, da se ispričamo, ali sada smo svi tu, a pogotovo pošto smo kod kuće, komuniciramo ceo dan ili se šalimo, prenosimo, žene razmenjuju recepte, šalimo se, eto, neka nova iskustva, razmenjujemo šta ko čita, vidimo neke online kurseve, onda ja vidim pa predložim ko bi mogao da ode, tako da nisu radnici u proizvodnji sada bez ikakvih obaveza, oni hoće da budu upušljeni, da kažem, na različite načine online od kuće i da rade, tako se bolje osjeća. Ok, zanimljivo pitanje, Andrija, za tebe, od Bojana Ivanovića. Da li će virus trajno ili privremeno uticati na psihu ljudi? Da li će se trajno ili privremeno smanjiti kontakt između ljudi nakon korone? Pa ono što ja iskreno verujem je da nakon korone da će svi poslovi vezani za usluge tipa masaža i tako da će biti tog kontakta ljudskog, oni će procvetati. Zato što mi smo ljudska bića i mi volimo kontakt i ovo je nenormalno vreme za nas, zato što moramo da zatvori, pogotovo za one ljude koji su sami, još u karantinu pa sami. Što se tiče ovog drugog dela pitanja, mislim da će ova korona izazvati dugoročne posledice, jer ovo je trauma kao i svaka druga i mislim da države moraju ozbiljno da razmišljaju o tome šta će biti posle i kako će to posle sa tim ljudima raditi, jer svi oni koji imaju, kako to lepo da kažem, koji malo naginju ka tome, da imaju neku anksioznost, da imaju te strahove, to će sad mnogo pojačati kako vreme ide. Mi u Srbiji smo u drugoj nedelji, da kažem, karantina, kada bude šesta nedelja, to će biti problematično. Ja opet se vraćam na moje sportiste, ja očekujem da će sportisti početi da me zovu za jedno dve nedelje, zato što to je neki period od mesec dana koji ti možeš da izdržiš normalno, a posle stvarno treba pomoć. I države moraju ozbiljno da razmisle o tome i nekim psiholozima koje će da radi sa svim ljudima. Ja sam slušao na televiziji interesantno jednu emisiju gde su rekli mi kroz medije moramo da plasiramo i taj neki sadržaj koji je opuštajući, koji je relaksirajući i kako pomoći ljudima, jer su sad ljudi pod stresom. I ja za sebe mogu da kažem, ja sam pod stresom, svaki put kad idem u radnju, pazim šta ću da pipnem, je li ima masku, nema masku, ili neko duno, nije duno, i to je veliki stres. I post korona verovatno će za psihoterapeute imati veliki procvat, za sve industrije gde ima fizičkog nekog kontakta. Ja možda ideja da se naprave saloni za grljenje, jer će to ljudima faliti, ali malo se šalim, jer humor je zdrav način, ali verujem da će to stvarno biti problematično i da će posledice ovoga biti dugoročne vezano za psihu, ali ćemo mi na tome raditi i tako da sam će biti sve. Ok. Bojane, obzirom da imaš, eto, već si spomenuo to nešto što je Holandija kao država pripremila paket mera za svoje kompanije
Znam da si rekla, ono, nisi ekonomista i sve, ali iz tvog nekog ugla, ono, vlasnika kompanije i to, šta je to što smatraš da bi država Srbija ovde, recimo, trebalo da uradi neke možda konkretne korake kako bi pomogla celokupnu privredu uopšte ovde nakon svega ili možda čak već i za trajanje samog ovog vanrednog stanja? Mislim da je ovde ključno sad u ovoj krizi da se firmama koje ulete u problemi sa likvidnošću, da im se pomogne. Najveći, naravno, balast u periodu kada nemaš prihode su plate radnika. I pošto nije ideja i pošto ne bi smelo nikako da dođe do toga da plate radnika trpe na bilo koji način, ja lično mislim da bi država trebala da pomogne firmama tako što će određeni procenat, ne znam koliko sad, pomenuo sam u Holandiji to 90% čak, nadoknaditi firmama za one radnike koji su morali da sede kući. Tako da, eto, to je, da kažem, vrlo prosto, naravno, država treba da vidi koliko može, u tim merama treba biti precizan, nije ideja im da pretera, da budem iskren, zato što i država treba posle da funkcioniše normalno, da ne bude sama u nekoj krizi. Međutim, ja mislim da postoji veliki prostor, zato što je ekonomija u Srbiji prilično dobro radila, kao i u ostatku Evrope, imali smo značajan rast, bankarski sektor jako zdrav, ima jako puno novca, koji je pre same krize plakao da bude negde plasiran. Znači, jednostavno nisu znali. E, sad je došlo vreme po meni, sad se zna i tekako, znači, pomoći te biznise, zna se naravno ko je najviše pogođen, to je pre svega turizam, ali nije teško napraviti listu, da kažem, biznisa i vrlo brzo doći sa merama. Ja da budem iskreno, očekujem da će to se desi. Mi smo, znači, sam kao Holandsko-Srpska poslovna asocijacija, zajedno sa još 11 drugih asocijacija u Srbiji, poslovnih, bilateralnih, uputili pismo vladi i tražili da što pre izađe sa programom mera za malu i srednju privredu. Znači, jako je bitno, ovo što je Andrija pomenuo, komunikacija je jako bitno u krizna vremena, da si u ovom smislu, da kažem, država oglasi. Oni za sada, po meni, rade jedan dobar posao u ova krizna vremena. Ja sam imao prilike da pratim i u Holandiji i u Srbiji. I za sada mi se čini da rade jedni drugi odličan posao, pri čemu, da kažem, za Srbiju čak imam malo više poverenja, jer sam sklon tako kad se desi neki napad vanzemaljaca, da verujem da su Srbi onako, da kažem, kultura koja bi se pre odbranila nego Holanđani. Srbi kao majstori improvizacije pre skloni da kažem, reše problem u tom slučaju nego Holanđani. Tako da vidjet ćemo, znaš, pratimo naravno situaciju, zato ja stalno visim po vestima, gledam šta se dešava. Ok. Mila, ti ovo već si spomenula, prošla si i bombardovanje i svašta nešto, i firma postoji preko 20 godina i većina ljudi onako nekako smatra da pod znacima navoda da velikim firmama je ova kriza kao laka, lako je njima, oni imaju i rezerve i ja sam skoro baš iskoristio jednu analogiju, rekao sam to je ono što kažu isto kao i sa decom, mala deca, mala briga, velika deca, velika briga, to je negde slično i sa firmama. Koliko je teško uopšte sad tebi, bez obzira što znači 20 i koliko, 3-4 godine već firma postoji i prošla si svašta i imaš ono i iskustvo i ratno i velike krize, one 2008. koja je bila i sve, ali nekako ljudi i dalje misle kao lako je tebi, ne znajući da je to što si ti rekla koliko stoji 15 radnika sad tu o kojima ti moraš da vodiš računa. Da, 115 radnika i one troškovi, radila firma, ne radila, ti troškovi su stvarno veliki. Dobro si rekao, malo dete, mala muka, veliko dete, velika muka, mada ja ne volim nikada da se žalim, znači ima više, mnogo više obaveza, fokusiranja i brige. Rezerve, znate, to ni ja nisam ekonomista. Đorđe, ovdje samo ti ekonomista. Nisam ni ja. Nisam, eto, nema jedno ekonomista. Nema nikoga. Eto.
Ja sam bila dosta opterećena time što nisam ekonomista, pa sam puno čitala o tome, ali mislim, ja se sada izvinjam ekonomistima, to je neko moje mišljenje, da bi bilo potpuno suludo da vi imate neki fond i neke rezerve, pa ćete to da iskoristite kada dođu crna vremena. Mi gledamo sve iz svojih izdobiti firme da investiramo i malo pre sam i napomenula, to nam je bila bila nam je prednost kada su svi drugi stajali i kada je bila kriza i čekali kad će ona da se završi, mi smo tada dodavali gas. To uopšte nisu velika sredstva u pitanju su bile ideje i ono što je Bojan malo pre rekao, mi nekada umemo pomoću štapa i kanapa da se snađemo i da krenemo kada svi stoje. Znači, Aura nema rezervi koje sprema za crna vremena, to mi je potpuno neekonomski opravdano. Mi ne razmišljamo o kreditima, nismo ni razmišljali da uzimamo kredite bez konkretne namene. Kada je Aura ulazila u kredite sa najnižim kamatnim stopama, sad je to Nacionalni fond za razvoj, za povećanje produktivnosti, proširenje mašinskog parka, renoviranje i tako dalje. I ja sada ne razmišljam u trenutku o kreditima, razmišljam, čekam moment kada će država, naravno postoje neki prioriteti, ali očekujem za koji dan da izđe sa tim svojim merama i ono što bi nama značno pomoglo, konkretno govorim o Auri, da vidimo da li će biti te pomoći oko plata, koliko će država moći da učestvuje, znači isplati, znači ili da se smanje doprinosi i razna davanja. To je. Okay. Andrija, Ljiljana Marković, onako više konstatacija, ali možda i ti da se nadovežeš na to. Nadam se da će naši vlasnici, menadžeri, kompanija shvatiti koliko je važna uloga HR-a u svim situacijama i kada se firma razvija, ali i kada je firma u krizi. Mislim da ovde i dalje veliki broj i vlasnika firmi i menadžera onako i ne shvata važnost HR-a. A ja bih napravio jednu tu metaforu, to je kao kad imate razred u školi. Sad vi kao vlasnik firme, vi ste direktor, ali za razred vam treba i učiteljica. E sad HR je u stvari učiteljica. Što više imate zaposlenih, treba vam više učiteljica. Ili ako imate više predmeta. Tako da HR u ova vremena mora, po meni je važno da radi svoj posao, jer on je tu da brine o ljudima, prvi, naravno u dogovoru sa menadžmentom. Ali kao što je rekao Bojan i Mila, ova vremena će napraviti neku promenu, jer firme će se promeniti, doći do te digitalne transformacije još više, shvatit će ljudi da je taj HR bitan, poslovanje će se malo promeniti, i kriza, ako krizu posmatramo kao krizu, to je jedan mindset, a ako posmatramo kao mogućnost da napredujemo i da se razvijamo, naravno zajedno sa merama i sa svim ovim ekonomskim faktorima, onda je to jedan skroz drugačiji mindset. Ali ja ću ponoviti, ja pretpostavljam da su svi koji su mali privrednici, oni vole da izađu kao pobednici iz krize i to je njima duševna hrana, kao što i u sportu volite da pobedite. Tako i svi koji nas slušaju vole ovaj momente krize, jer tu se pokazuje da li si pravi ili nisi. Ja verujem da ćemo svi izaći kao pravi. Ok. Bojane, pitanje za tebe. Mila je malo prespominala neke svoje dnevne rutine i to. Kako izgleda tvoja dnevna rutina sad? Na što si ti fokusira najviše? Da budem iskren, ja ujutru jedva čekam da vidim dokument u kome mi update-ujemo naše KPI-e koje pratimo. Mm-hmm. To mi je jako bitno. Koleginica koja se bavi inače podacima, naučnik, data science, je napravila jako dobar set KPI-eva na osnovu kojih možemo da procenjujemo ne samo kako nam ide. Znači nama, ja sam već pomenuo da je kupujem, prodajem zbog svoje veličine faktički ogledalo društva, tako da na osnovu njih mogu da prepoznam, da kažem, rane trendove kod nas. Mm-hmm. Kad kažem kod nas, mislim u našem društvu, tako da to mi je jako bitno da se gledam te trendove, malo se čujemo, onda pričam o njima i naravno sa kolegama pričam o projektima koji idu kod nas. Znači, razvoj nije stao. Jednostavno, to što sada imamo
neobične okolnosti da ljudi rade od kuće i što naravno moramo bolje da komuniciramo vezano za te neobične okolnosti da ne bi neko sad bio u nekoj krizi, da kažem, ličnoj. Ne bi smelo da nas puta, odnosno ne bi smelo da projekte na kojima radimo da stopira. Tako da mi u toku dana imamo sastanke vezano za te projekte. Umeđu vremenu, kako se desi neki novi uvid, nešto delimo. Znači, to je jedna vrlo živa komunikacija, dobijem u toku dana na stotine različitih poruka. Jel ima više, izvini što te prekidam, jel ima više obaveza sad ili pre ovoga, pre krize? Pa, ima, sad ćete reći, zato što je ovo jedan malo drugačiji režim nego što smo mi navikli. Znači, mi smo, kao i Holanđani, easy going firma. Znači, nema, ne smije da bude žurbe oko nečega, jer postoji strah ako radiš u žurbi i napravit ćeš neki karambol i tako. Tako da sam ja, znači, zajedno sa kolegama izgradio, svi mi zajedno smo to uradili, izgradili smo jednu interesantnu kulturu u kojoj ti faktički ne djeluješ pre nego što imaš plan. Međutim, ovo je sada malo poremetilo, zato što je kriza, ti moraš sad da ideš po instinktu, ti moraš da ideš mnogo više, da kažem, direktivno nego inače. Nemo mi tu puno sad, barem što se tiče stvari koje su vezane za ove dnevne događaje, prilike za neko planiranje, recimo ako treba nešto se uradi, onda to radimo jako brzo. Proveravamo koliko smo agilni, naravno, kao firma, zato što smo jako dugo bili jednostavno dali sebi oduška. Pomenut ću još jednom, znači mi radimo za sebe i u tom smislu nemamo tvrdih rokova. Znaš, kao kad radiš za nekog spolja pa mu se ugovorom obećaš da ćeš do tada, pa onda se ubiju ljudi. Ne, kod nas to nema. I sad je naravno drugačija situacija, pa nešto i želimo da uradimo relativno brzo, jer okolnosti to zahtevaju, pa onda zahtevaju malo promenu mindseta. Tako, ali to je super, ja sam jako sretan zbog toga. Mislim, to delo je malo čudno, ali ja na ovo gledam sve fenomenološki. Lično mislim, ja se lično ne plašim. Znači, ni u kom smislu, ni za biznis, ni za zdravlje, ni za zdravlje društva, ni za zdravlje ekonomije. Što se, mislim da si vidi. Da. Tako da će to, ljudi, ja sam apsolutno siguran da će vrlo brzo da krenu visi babice. Znači, ide proleće, krenut će visi babe, prvo one male izdanci, pa će sve lepše i lepše da nam bude. Znači, vidjet ćemo da je sunce lepo prolećno i shvatit ćemo da će da krenu uskoro buđenje iz ovog sna. Ovo je jedan sad, nažalost, ružan san koji mi sanjamo, ali vrlo brzo će da krene buđenje. To buđenje neće da se desi odmah naglo, to ljudi isto moraju da razumeju, znači neophodno je strpljenje, ali desit će se sigurno. I treba da budemo onda, da kažem, spremni za to. Okay. Imamo još jedno pitanje. Da li će ljudi nakon ovog perioda online poručivanja i dostava porasti? Pošto će ljudi biti preusmereni na neki način sad u ovom trenutku na to, da li je pametno ući u ovaj biznis, prodaje proizvoda online nakon perioda korone? Mijat Karamančić je pitao, pa evo, možete, Mila, ti i Bojan možda da date odgovor na to, pošto je poslovno onako. Mi online prodaju već posjedujemo nekoliko godina. Moram da priznam da je ona u odnosu na drugi bit prodaje dosta mala, možda ne čini ni 10%. Mislim da će ova situacija, mislim da je to uopšte, da su navike u Srbiji u odnosu na druge evropske zemlje mnogo drugačije, koje mnogo više kupuju online, da će tu doći do velikih promjena i da će taj segment značajno porasti. Naravno, ja svako jutro pratim situaciju, znači kakve, i vidim da je tu tendencija onako blagog rasta. Naravno, ova prodaja koja se događa i minorna, znači ja to čisto pratim, da vidim, jer nemamo takvih iskustva, da vidim šta se događa u ovoj situaciji, ali mislim da će online Srbija, online prodaje u Srbiji posle ove pandemije porasti. Tvoja procena neka, Bojane? Apsolutno se slažem. Ok. Ništa, ovako, možda neke završne reči da krenemo evo od Andrije.
tvoja neka poruka svima koji nas prate. Možda i neki savet što se tiče svih ovih izazova uopšte psiholoških koje imamo i koje ćemo možda tek u narednom periodu imati. Fizički savjet je perite ruke, ko se to osnovna stvar bori protiv korone. Što se tiče ovog psihičkog savjeta, život ide dalje i bit će, ovo je stvar koja će proći. Treba se pripremiti za ono što je posle i treba razmišljati o onom posle. Ovo je možda jedan period kad se stvari uspore, ali to treba iskoristiti da osmisliti šta će posle biti i bolje pretpostaviti i biti bolje spreman za ono posle, a ovo će sigurno proći i zato naše misli treba da budu usmerene, da kažem, ka nekoj budućnosti. A što se tiče zaposlenih, sad brinite o svojim zaposlenima i sad pokažite pravo lice i kakvi jeste, a one će vam to vratiti u, kao što je Bojan rekao, kad dođe proleće i kad grane sunce, onda će oni da zapnu i da vam sve to vrate. Ok, Mila, tvoja neka poruka za kraj? Pa kao što je Andrija rekao, poštujte uredbe vlade, vodite prevashodno računa, perite ruke, ali ovo je vreme da se pokažete kao menadžer, a pravi menadžer mazi i čuva svoje ljude u ovakvim situacijama. Ja sam, opet kažem, jednu takvu prošla, a i da nisu ovakve situacije, moj stav je da menadžer mora da vodi računa o svojim zaposlenima, znači pogotovo ta ljudska strana, a to se vraća, verujte mi, jer ljudi koji su krenuli sa mnom i dan danas su sa mnom. Znači, pazite svoje ljude, osluškujte ih, budite sa njima, gledajte da prepoznate njihove strahove, ljudi različito reaguju na ovakve krizne situacije, gledajte to, prepoznajte i budite im podrška i budite tu. Menadžer po meni je jedna dobra firma, a evo to i Bojanovo poslovanje pokazuje, menadžer ne mora da bude fizički prisutan, pokazati da je firma dobra, menadžer može da bude na drugom kraju sveta, ali da uvijek bude sa svojim zaposlenima. Okay, Bojane. I naravno, optimizam na prvom mestu, znači optimizam, gledajte da širite tu veselost među ljudima. Bojane, tvoja poruka? Pored svega ovog, još solidarnost, jako bitna, ne samo prema da kažem, bližnjima i prema kolegama u firmi koje, recimo, ja lično doživljavam isto kao deo porodice, solidarnost i prema partnerima. Znači, ovo vreme je idealno da se grade relacije. Znači, ako ste nekog zaboravili, ako s nekim davno niste pričali, ovo je fenomenalna prilika da vidite kako mu je sada da prodiskutujete malo. To, da kažem, čuda kreira. Okay. Mila, Bojane, Andrija, hvala puno za odvojeno vreme. Hvala svima koji su nas pratili ovih sati 20 minuta. Puno stvarno lepih poruka koje smo dobili ovde u toku razgovora od svih vas. Hvala vam na tome. Nadam se da smo bar malo pomogli da sagledate celokupno ovu situaciju iz nekog drugog ugla, da čujete iskustva i nekih drugih ljudi. Želim vam da ostanete zdravi najpre, vodite računa o sebi, vodite računa o drugima, vodite računa o svojim kompanijama, o svojim zaposlenima, o svojoj zajednici uopšte. Ostanite kod kuće, poslušajte sve ovo što nam govore i nadam se da ćemo se uskoro ponovo vidjeti negde ovako i fizički, da ne moramo više ovo da radimo na ovaj način i da se zagrlimo, što bi Andrija rekao. Hvala da svima još. Tako je. Hvala svima još jednom puno. Svako dobro. Pozdrav. Prijetno. Prijetno.